u svakom poslu želeo sam da budem predvodnik. Tako počinje naš razgovor sa gospodinom Slobodanom Ilićem, koji je sa ovom rečenicom iz topa odgovorio na naše pitanje kako je ceo posao krenuo. Naime, posle demokratskih promjena početkom 2000-ih, ovaj gospodin je napustio mesto pomoćnika ministra i okrenuo se preduzetničkim vodama. I to baš ovde, u Glibovcu, svojevrsnom centru Srbije u geografskom smislu, otvorio je među prvima farmu ćuraka. Malo ko je u to vreme znao šta je sve potrebno za ovaj biznis. Istina, malo ko i danas to zna. Ali 20 godina posle, ova farma ćuraka je najveća u Srbiji, ali i jedna od najvećih u ovom delu Evrope. Ja sam bio pomoćnik ministra pre toga i normalno kad je došlo do promjena bilo je normalno da dođe neko drugi. Hteo sam da nešto radim što je sasvim normalno i došao sam na tu ideju. Mislim da su ćurke najstabilnije tržište od svega, da se sa ćurke nisu menjale svoju cenu dugo godina, niti u cenu koštenja žive vage, niti mesa, niti bilo čega. I onda sam se opredelio za takvi jedan posao, s obzirom da mi je to i struka za jedan posao sa životinjama i želeo sam da to bude to. Ukupno se pod krovom nalazi 5000 kvadrata. Na imanju ima 12 objekata gde se nalaze ćurići raznih uzrasta. Jednodnevnu ćuradu uvozimo iz Austrije od renomirane firme Puttenzucht Miko iz Salzburga i to je se kreće negde 300.000 je bilo do prošle godine. Prošle godine smo to smanjili na 160.000, ove godine ćemo to opet biti negde oko 200.000 ćuraka godišnje. Biznis plan gospodina Ilića je jasan. On uvozi tek izlegle ćuriće. U tovu su kod njega oko mesec dana kada šalje svojim kupcima na dalji tov. Kod nas dolaze sa jedan dan starosti. Zapravo one se kako se izlegu, tako dođe jedan i po dan u zavisnosti od transporta, carina, gužve i tako dalje. Onda dolaze kod nas, mi uvozimo uz pomoć i dobijemo rešenje od Ministarstva poljoprivrede o karantinu i o uvozu. To karantinsko rešenje je vrlo rigorozno, znači prvo dakle potiču sa svom tom dokumentacijom, a drugo šta se sve radi u karantinu. I dalje tu se vakcinišu, tu se čisto od parazita, tu se sve odešava do 3 nedelje koliko traje karantin. Za te životinje. Posle 3 nedelje mi dobijamo rešenje od inspekcije veterinarske da možemo da ih prodajemo i mi ih onda faktički prodajemo za dalju prodaju. Jedan deo izvozimo čak i za Crnu Goru, za Makedoniju, to imamo pravo, drugi deo se prodaje, većim delom se znači prodaje ovde u Srbiji za dalje to, za dalje odgajivače. Živinarstvo samo po sebi zahtevan je posao, jer morate da od najranijeg stadijuma obezbedite izuzetno osetljivim životinjama idealne uslove kako bi imali kvalitetnu proizvodnju. To znači da je ulog u objekte i energente jedna od najvažnijih stavki u celom poslu. Ćurići mora da se greju, znači jednodnevno ćure mora da ima 37 temperaturu i to na podu. Ako je 37 na podu, tamo gde vi stojite, tu je oko 40. I to je jedini prvi uslov, malo ko to može da ispuni, mnogo to košta grejanje, da li je to grejanje na drva, da li je grejanje na pelet, na plin, bez obzira to košta previše, da se dovede na tu temperaturu. Druga stvar, ako se malo pogreši u nečemu, oni se gomilaju, ćurići imaju takvo svojstvo da se gomilaju i prave piramidu. Idu jedni na druge, skaču i onda oni što su dole su svi mrtvi. U roku od 30 sekundi svi su mrtvi. Tako da su to veliki, ako se ne pridržava tog procesa nekog proizvodnja, onda je to mnogo gadno, pogotovo ako neko počne da daje lekove, pošto njima lekovi ne trebaju i mi to izbjegavamo, ja prvo zbog svojih unučića i zbog dalje, mi stvarno sve vakcinišemo, opet kažem, nama dolazi institut, jeste to košta malo više. U Srbiji gotovo da ne postoje objekti za intenzivan tov. Ovaj u Glibovcu je jedan od retkih. Zato se sa ove farme ćurke prodaju na dalji tov uglavnom ljudima za lične potrebe ili veterinarskim stanicama i poljoprivrednim apotekama koji dalje distribuiraju životinje zainteresovanim ljudima. Inače, farma Pouls jedina u Srbiji uvozi rasu Aviagen Premium za koju gospodin Ilić kaže da je jedna od najkvalitetnijih u svetu. Ovo je rasa koja je izuzetno otporna, izuzetno dobra, najveću količinu belog mesa ima, najbolje konverzije hrane. Ja jedini imam pravo za rasu za čitav Balkan za Aviagen Premium ćurku. Iako je cena ćuretine svih ovih godina na stabilnom nivou, ipak se osjeća smanjena kupovna moć građana, pa samim tim i potražnja za ćurkama je niža u odnosu na pre 2 godine. Mi smo smanjili prvo što narod nema para, to je prva stvar, što se i to se godinama se sve više smanjuje, oni koji su kupovali 50 pa su kupovali 30 pa 20, sad kupuju 10.
To je prvi razlog što nemaju para. Drugo, što je cena stočne hrane skočila naglo. To je neverovatno, valjda zato što smo sve izvezli. Pa je sad soja naglo skočila, skočilo je sve. Očujem da je sad i suncokret. Mi doduše ne koristimo suncokret za ćurke, ali za živinu drugu se koristi. Cena hrane je mnogo otišla, tako da se čovjeku maltene ne isplati da tovi to, premda je svako ko tovi za svoju kuću, sigurno da mu je zdravije nego neko meso koje je uveženo i koje ne zna odakle je uveženo. Ipak, ne brine smanjena potražnja našeg domaćina. Tržište to svake godine niveliše. Veći problem mu je kako obezbediti kvalitetnu radnu snagu na svom imanju. Vrlo je teško naći i takvog čoveka. Mi jedini problem koji imamo na farmi, to je radna snaga. Niko neće da radi. Iako smatram, kod nas su svi radnici prijavljeni, znači o njima vodimo računa, baš izuzetno dobro, ponašamo se kao jedna porodica, ali opet ne može, ljudi neće da rade, kad se pomene, preće da radi u nekoj državnoj kući koja ima prodavnicu za 15.000, nego kod mene za 70.000. Za budućnost ove farme ne moram da brinem, zaključuje gospodin Ilić. Dva sina i unučići će nastaviti ceo posao. Siguran sam u to. Bogu hvala, dva sina i četiri unučeta, i mislim da moji unučići, pogotovo ovaj muški deo populacije, dva muški i dva ženski, obožavaju ovu farmu. Očekujem da dođe i sutra ovde, i to bi stalo priča, ovo je moja farma. Čak na ulazu, ako ste vidjeli, postoji ova ulica glavna, se zove Bulevar Minje Ilića, to je stari sin, onaj tamo dalje se zove Trg Lazara Ilića i tako dalje, tako da smo podelili farmu na njih, i to je naša budućnost. Ove reči našeg domaćina nedvosmisleno poručuju da će, po svemu sudeći, Ilić iz Glibovca i dalje ostati kraljevi ćurkarstva u Srbiji.